Jaz bom po slovensko povedal, ker večina vas je slovensko govorečih. Zdaj vidite, tisti, ki spremljate moje live, da nič ne govorim v prazno. Se pravi, na nas je tukaj v Sloveniji, da se nas zbere najmanj 13.500. To je število, ki je kritična masa glede na 2-milijonsko populacijo. Se pravi, 13.500 ljudi s podpisanim varovalnim sporazumom in seveda z objavo, da smo živi, da nismo zgubljeni na morju, kot nas ta antisistem od temnih sil vodi. To je ljudstvo. Jaz bom povedal nekaj, magari me to glave stalo, sedaj veste, Lela vam je lepo povedala za bodoče korake v svetu. Svet, v katerem živimo, ne obstaja več. To je fikcija, iluzija in nas maja, in nas mora biti vsaj 13.500, da nas Romanovi priznajo, da smo ljudstvo. Zakaj vam to govorim? Zato, da vsak od nas ima jasen cilj in da gremo vsi za enega in eden za vse. Z 13.500 ljudi dobimo kot ljudstvo pravico, da kreiramo svojo ustavo, ki je popolnoma v skladu z naravnim pravom in iz nje izhajajoče zakone, ki bodo potem temelj za novo družbo. Evo, toliko sem hotel povedati, Lela, vsaka ti čast. Hvala. Hvala, Mirane. Ono što bih možda još kratko rekla je tuga što mi još nismo izašli sa tog broda koji tone, ni vi ni mi u Srbiji, ali nadam se da će to sve biti uskoro i budite mirni, svi predsjednici zapadnih država koji su radili za duboku državu, ja verujem čak do nove godine više neće biti na svojim mestima. Ako sam preterala u računu, proleće nije daleko, to je kraj krajeva. Vidjet ćete da će početi da intenziviraju borbe i sve. Međutim, kažem vam, što god se više budu upinjali, brže će im biti kraj. Tako da sačuvajmo energiju, sačuvajmo volju, budimo jedni drugima pri ruci, razmenjujmo informacije i činjenice, budimo složni, svi smo braća i sestre. Nemojte da nas razdvajaju na pričama da smo koje kakve nacije. Kakve smo mi nacije? Dobili smo nacionalnosti po nazivima država. Kakva je to nacionalnost? Ukrajinci. Šta su Ukrajinci? Kojim jezikom oni govore? Ko su oni? To je drugo što su ih učili i naučili da budu topovsko meso, nažalost opet sopstvenoj braći. To je ta beslovesna besprizornost onih koji su služili silama tame, sad više ni ne služe, sad služe samo sebi, a vi znate kako ja njih zovem u mojim videima, hazarska mafija. Ne dozvolimo da mafija vlada nama. Koliko puta treba da kažem da je njih 0,04%, sve u proširenom sastavu, neke 3000 ljudi upravljaju sa 7 milijardi. Dozovimo se. Budimo svesni vremena koje nas čeka. Nikako ne kažem da treba bilo gde da požurimo. Osluškivat ćemo. Zaista je u ovom trenutku potrebno da se izabere pravi trenutak.
zaista se mora birati pravi trenutak, ali evo mi koji to još i možemo naslutiti, svakako ćemo vam dati do znanja kada dođu ti pravi trenuci. Zaista, ja sam od onih koja zagovara da ni jedan jedini ljudski život nije vredan ove mafije. Hvala.